Radio Plus. Otvoreni radio za Pirot, otvoreni grad. Pa dobro, za nas trojicu je dobro jutro, još uvek 10:17. Naravno da moj glas nije u ovom trenutku u onoj formi kakva bi trebalo da bude, s obzirom da je noć trajala dugo. Ali ja želim da se zahvalim i da pozdravim dvojicu mojih gostiju, koji su sinoć s razlogom bili u Pirotu. Gospodin Saša Mirković, doskora predsednik Asocijacije nezavisnih medija, jedne snage, da tako kažem, još iz onog teškog vremena za medije, inače pomoćnik ministra kulture u ovoj tehničkoj vladi, ja se nadam i želim da tako nastavi, i moj dugogodišnji privatni prijatelj, a sada član Republičke radiodifuzne agencije, Piroćancima dobro znani Miša Rajković. Dobro jutro ili dobar dan, draga moja gospoda. Dobro jutro, dobro jutro. Evo, vi ste u prilici, to je prva mogućnost ili prva prilika da vam pokažemo da radio mora da bude angažovan, da radio mora da raste, da se razvija. Mi ćemo dobro jutro da poželimo i posetiocima portala koji ovo mogu da prate uživo. A sinoć ste bili u prilici, neprijetno mi da govorim o tome, ja ne volim da govorim o onome što mi radimo, ali sinoć ste bili u prilici da propratite, da učestvujete, da dobijete priznanje u jednoj akciji koja odslikava neki način razmišljanja i odnos medija prema ljudima. Sale, odnosno gospodine Mirkoviću, možda bi vi, s obzirom da ste dugo u medijima, mogli to najpre da prokomentarišete. Pa meni je veliko zadovoljstvo da budem u Pirotu. Nemojte samo da hvalite. Ne, pa evo da kažem, konkretno juče na ovoj manifestaciji koju ste organizovali i rekao sam tamo da sam zaista bio vrlo prijatno iznenađen, pošto obično kroz medije nam budu servirane tabloidne senzacionalističke vesti. Često je u novinama ono što se prvo čita, crna hronika, loše vesti i tako dalje. I onda dođete ovde u Pirot i prisustvujete manifestaciji gde se zaista skupi krem ovog grada i iz privrede, iz medija, iz politike, iz medicine i sporta, obrazovanja, i vi u stvari shvatite da na jednom mestu imate toliko ambicioznih, pametnih, hrabrih, istrajnih ljudi, i nekako vam se vrati neka nada da za ovu našu zemlju ipak ima nade, i da u suštini, naročito kad vidite tu mladost, te mlade ljude, konkretno Piroćanku godine i Piroćanca godine, da vidite kako oni izlažu, kako govore, kakve ambicije imaju, i shvatite u stvari da zaista, čini mi se, u svim srpskim gradovima možete da nađete tako kvalitetne i mlade i kasnije i ljude koji su napravili nešto u životu, ali ono što mi se čini da nedostaje u mnogim mestima je neko ko bi mogao te ljude da okupi na jednom mestu, da ih poveže, da ih nagradi, jer mislim da ova ideja, koja već, koliko shvatam, traje 6 godina i prerasla već u tradiciju, je u suštini najbolji put kako vi možete u stvari da na jedan način sublimirate sve uspehe u jednoj sredini kao što je Pirot u prethodnoj godini. I u tom smislu mislim da ovo samo treba da bude putokaz kako to treba raditi, ali moram da kažem, da bi se tako nešto uradili, mora da postoji i neko ko ima, ko stoji za svega toga, a u ovom slučaju to ste vi i vaš radio, i mogu da zamislim kako je bilo teško sve to organizovati u ovim okolnostima, ali zaista sam još pod utiskom svih tih pozitivnih emocija sa sinoćeg skupa. Miša, ja izlazim iz ove teme na nešto drugačiji način. Republička radiodifuzna agencija je regulatorno telo. Malo pre smo malo o tome pričali, možda ćete jednog dana, ili možda bi trebalo jednog dana, da se otprilike ima uvid u to. Misija medija je veoma značajna. Ko sve može da ima medije? Gde je ta linija ispod koje se ne može? Ajde da na trenutak ostavimo medije po strani. Ajde. Imao sam jako želju juče. Dobro, ja nisam želio da mnogo pričate o... Da se na kraju manifestacije obratim ljudima koji su bili u onoj sali tamo. Dolazeći ovamo, mene je Sale pitao, jesam ja Piroćanac. Ja sam rekao da nisam, i ukratko sam ispričao nekakvu
moju istoriju odnosa sa Pirotom, da sam u stvari samo negde možda polupiroćanac. I posmatrajući ono što se dešavalo juče tamo, palo mi je na pamet da je jedna od najznačajnijih sintagmi koja je stvorena tokom 20. veka, I have a dream Martina Luthera Kinga, koja je za mene ključna sintagma 20. veka. A onda sam u onoj sali sinoć tamo shvatio šta je u stvari suština ovog grada. Vi znate da sanjate, a onda posle toga znate da uložite snagu, energiju, volju, ogroman rad, ogroman entuzijazam i da ostvarite svoje snove. Ja se sećam mojih i tvojih, možemo da budemo na ti, nema razloga da dugo nas Piroćanci znaju i kroz etar. Sećam se naših snova o hali u Pirotu, sportskoj hali, i to je bilo kao da treba da se napravi Wembley stadion. I malo po malo, malo po malo, malo po malo, Pirot je dobio sportsku salu, halu, i juče smo kao posljedicu imali i košarkaše. Neverovatna stvar. E sad, na onom filmu juče, gledam zatvoreni bazen, kad smo pre 3-4 godine sa gospodinom Vladanom Vasićem pričali o ideji zatvorenog bazena, ja moram da ti kažem, mislio sam da ste vas dvojica preterali, da to prosto u vremenu ovakve ekonomske krize i ovakvu haosu u kome živimo jednostavno nije realno. Nisam hteo da vam kvarim san, pa sam rekao da se ja pridružujem vašem snu, ali meni to bilo potpuno nerealno. Međutim, mi smo juče videli, sinoć videli snimak objekta koji će početi za par meseci da radi, što znači da sad ja sa punim pravom mogu da zaključim da ćemo iduće ili one tamo ili za 3 godine na ovakvoj manifestaciji videti pirotske vaterpoliste i pirotske šampione u plivanju. To je danas u svetu kakvom živimo najvrednije, najskuplje i najbolje što može da postoji. Imati nadu. Takođe, razgovarali smo ja i Saša juče o tome kako i šta uraditi sa lokalnim, pod navodnicima, malim medijima i kako naći način da zaposleni postanu akcionari, da otkupe ili da dobiju te medije, da onda kasnije sami nastave da rade. I onda smo imali primer veterinarske klinike, koja je otprilike taj model o kome mi razmišljamo. Znači, ti ljudi su imali san da tu ozbiljnu instituciju... I rade odlično. Naravno. Da tu ozbiljnu instituciju ne puste da propadne, da upadne nekakav tajkun, da to rasturi i da posle toga vreme pojede i objekte i da se ljudi razjeđu i tako da. Rekli, da, mi imamo san da našu kuću zadržimo i sačuvamo, mi ćemo da uložimo napor u to da to učinimo, ući ćemo u kredit, to je riskantno u ovakva vremena, ali nema veze, preuzet ćemo takav rizik, i onda kada čuješ da su vratili kredit i da danas uspešno rade, ti kažeš, e, evo ga primer da može. Uloga medija i uloga nas je da to da može u Pirotu, u sferi veterine, pokažemo čitavoj Srbiji i da na taj način ohrabrimo ljude u drugim sferama da kažu, aha, da, naš je san da naš mali, napamet govorim, pamučni kombinat sačuvamo, da mi budemo, da mi zaposleni budemo akcionari, da se borimo za svoju kuću, da se borimo za svoje parče hleba i da pravimo rezultate. Vi u Pirotu to uspevate. Ja vam zbog toga zaista skidam kapu i čestitam vam punog srca. Ja pratim ovo što se dešava u Pirotu, pre svega zahvaljujući tebi, evo, četvrt veka će biti uskoro. Imali smo i nekih tragičnih trenutaka, bilo je i suza i smeha i svega i tako dalje, tako dalje. Ali, kada dođem u Pirot, pa se iz Pirota vratim u Beograd, ja se vratim osvežen i napunjenih baterija. A u principu, kada odem u unutrašnjost Srbije, vrlo često se vratim za Beograd, pa mi 3 dana nije dobro od onoga što sam video, zbog toga što imam utisak da se narod prepustio, da je apatija toliko jaka da ne pokušavaju da se bore, a vi se ovde i borite i pobeđujete. Da, ali je, eto, treba da dođu ljudi iz Beograda da nama Piroćancima kažu kako nam je dobro. Problem je tu i kod nas, koliko jedni drugima verujemo, a ova akcija u stvari hoće to da uzdrma, to što je Saša malo čas rekao, ili što je Vladan sinoć pomenuo, da pokušamo da osvetljavamo neke prostore, da tragamo za nekim ljudima o kojima ti govoriš, o ljudima koji su predivni, dobri, koje malo znamo, a koji čine ovaj grad, grad koji ima dušu, ima miris, ima nešto odakle kada se krene. Moram da ti kažem da mislim da su Piroćanac i Piroćanka godine koje su sinoć izabrali prevazišli Pirot, oni treba da odu u centralne, najveće medije i o njima treba, njih treba da gledaju mladi ljudi ove zemlje koji se formiraju od 10, 11, 12 godina i da im oni budu identifikacioni modeli, a ne da ne komentarišem sada koje kakve silikonske pevačice ili kogod već. Oni su već sada su ta dva deteta prerasla Pirot.
Uroš i Tiha su odlični studenti. Pre neki dan kada smo sa Urošom razgovarali, on se spremao za kolokvijum, potom trčao na trening i tako dalje. Dakle, radi se o formiranim mladim ljudima koji su neophodni. Miša je Saša pomenuo malo čas, eto, taj neki deo. U svak slučaju, vraćam se ipak na ono koji je vaš deo posla, to su ti medijski zakoni. I to, da li će biti konzorcijum ili na koji će način funkcionisati mediji, i to da konačno više nema javnih preduzeća, i to da se ne zna status, i to da se ne zna vlasništvo. Dakle, sve to konačno čekamo da medijski zakoni, i meni kao čovjek iz ovog posla je drago da su zanatlije došle. Vi ste čovjek koji je dugo u ovom poslu i konačno je dobro da ljudi koji razumeju, koji su, imaju taj osjećaj neki da će pokušati da to urade. Pa jeste, ja sam... Eto, moje pitanje, da. U kojoj smo fazi? Pa evo, u fazi smo da bih ja voleo da, ako ne na sedmoj, a onda recimo na osmoj dodeli ovih nagrada, imamo primer kao za ovu veterinarsku stanicu, da tako isto imamo primer medija u Pirotu, za koji su svi mislili da ne može drugačije da opstane nego da bude na državnim, odnosno opštinskim jaslama, i onda se desi čudo, ili možda i ne bude čudo, već bude najnormalnija stvar da se pojavi privatnik koji želi da uloži u takvu stanicu, koji takođe preuzme rizik i angažuje ljudi koji mogu da napišu kvalitetne projekte, koji mogu da putem tih projekata obezbedi značajna sredstva za funkcionisanje tog medija u lokalu, i na osnovu toga se podigne gledanost, slušanost ili čitanost portala. To je neki put kojim bi mi želi da vidimo da idu mediji u Srbiji, naročito imajući u vidu da ne više od 7% medija u Srbiji u ovom trenutku ima vlasništvo ili su vlasništvo države. Međutim, kada vi čujete kakvu buku oni dižu i kako su glasni, vi pomislite da je to velika većina. Ne, situacija je potpuno suprotna. Preko 90% medija u Srbiji je privatno, i često u javnosti se i ne čuje sa kakvim se problemima suočavaju ljudi u medijima. To ti najbolje znaš, a naravno i svi tvoje kolege u ostalim medijima u Srbiji i u gradovima nalik Pirotu. I u suštini je vaša pozicija neravnopravna u odnosu na one medije koje imaju zagarantovane prihode svakog prvog u mesecu. Mi to želimo da promenimo. Nekako sve do ove godine delovalo je da će možda postojati neki modeli kako će oni opstati i funkcionisati, govorimo o medijima u državnom vlasništvu, ali se onda ispostavilo da para više nema. I gde god se okrenete, vi čujete da para više nema, da mora da se okreće list, da mora drugačije da se radi, i u tom smislu i ovi medijski zakoni treba da pospeše, pre svega Zakon o javnom informisanju, koji očekujem da naredne nedelje bude upućen na završne komentare u Brisel, i očekujem da nakon nekoliko sedmica tokom ovog perioda predizborne kampanje ti komentari nam se vrate i implementiramo i u stvari pripremimo nacrte zakona da oni odmah posle izbora mogu u nekom vrlo kratkom roku da budu upućeni vladi, a zatim i u skupštinu. Taj zakon će kao ključnu stvar imati pre svega izlazak države iz medija. Primetili ste da ne koristim izraz privatizacija, pošto često umeju da zloupotrebljavaju izraz privatizacija tezom da Evropska unija ne zahteva privatizaciju. Tačno, Evropska unija ne zahteva privatizaciju, ali Evropska unija zahteva jednake startne pozicije za sve, što znači da ne može država biti u vlasničkom odnosu u medijima i na taj način forsirati neke u odnosu na druge na tom istom tržištu. Znači, izlazak države iz medija, projektno finansiranje kao vladajući model i mnogo strožija kontrola državne pomoći u odnosu na dosadašnji period. Znači, to je što se tiče tog krovnog zakona. Druga dva bitna zakona koja se spremaju, jedan je zakon o elektronskim medijima, koji će takođe postaviti na nove osnove funkcionisanje Saveta Republičke radiodifuzne agencije, koji će se u buduće zvati agencija. Znači, ideja je da
da primerimo zakone, činjenice da se nalazimo u 21. veku i da je poslednji zakon iz medijske sfere donet u Srbiji pre, verovali ne, 11 godina. A znate šta se sve desilo u prethodnih 11 godina, koliko je sve tehnološki otišao, koliko je u Pirotu se promenila situacija, koliko se u Beogradu i širom Srbije gomila stvari koje se sada događaju u mediji uopšte nisu pokrivene u medijima, u medijskim zakonima, to mora da se menja. U tom smislu je bitan zakon o elektronskim medijima, to je takođe zakon koji će regulisati funkcionisanje kabelskih operatera, niz drugih stvari koji se tiču raspodele frekvencija i frekventnog spektra i završio time da je treći zakon koji je takođe bitan, to je zakon o javnim medijskim servisima koji će regulisati status radiotelevizije Srbije i radiotelevizije Vojvodine, jer mislim da bez jakih javnih servisa koji možda ne moraju da budu najgledaniji, ali treba da budu najuticajniji mediji u Srbiji. Znači, ne možemo krenuti put ozdravljenja ove naše zemlje, jer ono što pre svega serviraju ti javni servisi treba da bude neki model kojim treba onda da se rukovode, znači, i ostali igrači na tržištu, i mislim da će njihova politika i uređivački koncept znači uticati na smanjenje tabloidizacije i svega onoga što sada prevladava u srpskim medijima. Koje meri će sad izbor i sve to da zaustavi? Pa evo da vam kažem, da ne zvuči... da ne zvuči kao fraza, ali moram da kažem da u slučaju našeg ministarstva kulture i informisanja, gospodina Tasovca i mene, znači, zaista je istina da se reforme nastavljaju i tokom predizborne kampanje. Znači, mi radimo potpuno neometano, kao i ranije, apsolutno ne meša nam se niko u posao u tom smislu, znači mi imamo nikakvu pritiska, verovali ili ne. Konačno. Znači, evo Miša zna, i radne grupe smo formirali, sledeće sedmice već u ponedeljak dolazi ekspert angažovan od strane delegacije Evropske unije koja zajedno sa nama radi na ova dva preostala zakona i radila i na zakon o javnom informisanju. Znači, apsolutno je proces transparentan i ljudi često zaboravljaju da su se stvari u ovoj zemlji drastično promenile od 21. januara. Trenutak od kada je Srbija i formalno započela pregovore otvaraju jednu potpuno novu stranicu gde je jasno da više nema povratka nazad, više nema polukružnog okretanja i mogućnosti da se vratimo u neka neželjena vremena. Moramo i možemo samo da idemo napred, ali verujte, ti uslovi koji se pred nas postavljaju i zadaci koji se tiču pregovaračkog procesa su više nego zahtevni, i meni to daje nadu da u suštini kroz taj pregovarački proces možemo da sredimo ovu našu zemlju i da to može da se upristoji, da bude ako ne za nas, a onda za našu decu i unuke, da oni žive u jednom uređenom društvu i da mladi ljudi i iz Pirota budu na potpuno istom nivou i da postoje isti standardi i za njih i za neke mlade ljude koji su samo tu par stotina kilometara daleko odavde u Evropskoj uniji. Mišo, šta je da kažem na sve ovo? Pa, moram ti kažem da sam, kada se čulo u čaši da Saša Mirković dolazi za pomoćnika ministra kulture, pošto Saša Mirković nije preterano retko ime u Srbiji, onda sam, je bilo malo zemlje, posle kad smo saznali ko je, došlo do toga da se mi danas sa pomoćnikom ministra dogovorimo SMS-om, a nekada je trebalo sa nekim drugima da provedemo dva sata u razgovoru. I to je upravo ubrzanje koliko nam je potrebno za situaciju u kojoj se nalazimo. Samo se sa jednom stvari sa Sašom ne slažem, da nema para za one koji dođu u 12 u redakciju, pogledaju novine, prosurfuju internetom, tako, kažu novinaru da skine neku vest sa interneta i posle toga je već vreme ručka, onda idu kući, odmaraju se i posle toga uveče obiđu redakciju na 15-20 minuta kada krenu u šetnju gradom. Za takve nema para, ali za one koji rade predano, koji imaju jasne projekte, koji imaju jasne vizije, koji imaju jasne ideje. Meni juče palo napad tokom svega ovoga i tokom ove emisije. Neka televizijska stanica iz Pirota može da snima dokumentarnu emisiju kako se priprema ova manifestacija. I to bi bilo uzbudljivo kao thriller.
ali od samog početka, od snalaženja za financije, od rešavanja tehničkih problema, od dovođenja gostiju, od organizacije, to bi bilo uzbudljivo kao thriller. Kucanje eksera na sceni, da. I tako dalje, tako dalje. I sasvim sigurno da bi takav film gledali rado i Piroćanci, ali i mi u Beogradu. Jer kažem ti, to bi bilo uzbudljivo kao thriller. Što se nas tiče u Republičkoj radiodifuznoj agenciji, naravno da kada izbori krenu kod nas, se otvori sednica i trajno zasedanje savjeta za vreme čitavog procesa izbora, da se monitoring nad emiterima sa nacionalnim i regionalnim pokrivanjem obavlja u kontinuitetu, da se po slučajnom uzorku rade manji emiteri po Srbiji. Mi smo imali razgovor sa glavnim odgovornim urednicima velikih medija i otprilike smo im objasnili ono što stoji u opštem obavezujućem uputstvu. To je sve suštinski jako jednostavno, nema negativne kampanje, nema zloupotrebe lika i dela bez odobrenja vlasništva itd. itd. Ja se nadam, imam nekakav osjećaj da će ova kampanja biti mirnije i da će biti u tom tonu, znači bez zloupotreba i da neće biti negativne kampanje. Mislim da će sve političke stranke gledati da pokažu šta nude biračima i kako vide put Srbije u nastupajućem periodu, jer se nalazimo u jednom vrlo značajnom trenutku i da neće prosto imati vremena da se bave negativnom kampanjom. U toku su sastanci sa šefovima izbornih štabova svih političkih partija kako bismo isto ovo objasnili njima i tako olakšali urednicima put, jer onda će i urednici znati da su oni obavešteni i da znaju kako stvari stoje. Naravno da ćemo pratiti stvar, da ćemo reagovati u okviru postojeće zakonske regulative na način koji možemo. Kada izbori prođu, čeka nas puno posla, između ostalog pred nama je digitalizacija, vrlo značajan posao koji se mora obaviti i mi smo sada došli u situaciju da ili ćemo biti ostrvo u moru, i to bojim se pusto kameno ostrvo, ili ćemo u rokovima koji su zadati... Tu se igra evropskim... s tim rokovima, malo pomeraju. Nema igara. Mislim da više, što stale kaže, od 21. januara više igara nema. Igara ovih naših balkanskih, srpskih, levantinskih, kako smo se igrali, koliko smo se igrali. I sad možemo da, došli smo do tačka da kažemo, ili igara više nema, i mi smo pre desetak dana imali pod okriljem Saveta Evrope vrlo koristan sastanak sa kolegama iz Hrvatske na jednom skupu u Miločaru pre 3 meseca. Ja sam čuo da su oni napravili neke greške u procesu digitalizacije, da je to Hrvatsku koštalo nekoliko miliona evra. I onda sam ih zamolio sa gospodinom Damirom Hajdukom, predsjednikom njihovog regulatornog tela, imamo sjajnu saradnju. Oni su bili u Beogradu i tačno su nam rekli gde su i u koje zamke upali, kako mi u te zamke ne bismo upali, to je, i kako ne bi kao siromašna zemlja dali pare tamo da ne moramo da ih damo. I druga stvar, kako bismo opet svoje iskustvo uspeli da iskoristimo, da idemo mnogo brže nego što su oni išli, jer smo prinuđeni da idemo brže. I ja verujem da će taj proces biti obavljen u rokovima koji su predviđeni, da mi nećemo biti ostrvo u moru i da će onda građani Srbije moći da uživaju u prednostima koje digitalizacija donosi. Tu je također potrebno svi puno da radimo i da edukujemo građane o onome što im digitalizacija kao pozitivno donosi, a donosi puno toga, i ja mislim da ćemo morati da stignemo sve rokove, da završimo sav posao. Republička radiodifuzna agencija je samo jedan deo tog korpusa koji treba da iznese proces digitalizacije do kraja, ali verujem, pod stalnim smo monitoringom Evropske unije, i ja verujem da to mora da bude zadatak. Ja ću da prihvatim onu tvoju priču o snovima, kada je Pirot u pitanju, da ovo budu i neki snovi koji će se realizovati kada su mediji u pitanju, i nadam se da će biti tako. Draga moja gospodo, vaš protokol danas je pun, za 20 minuta ste na televiziji Pi kanal, danas ćete imati razgovor sa predsjednikom opštine Vladanom Vasićem, koji je zainteresovan da s obzirom da je Pirot jedan od retkih gradova gde projektno finansiranje postoji, tako da, eto, pun je dan, drago mi je što ste ovde, nadam se da će i gospodin Saša Mirković uskoro, kao i Miša Rajković, reći da je pola Piroćanac, s obzirom na to da je i dobro dočekan, i da se nadam da će odavde krenuti sa predivnim uticima. Hvala što ste bili u našem studiju. Hvala tebi na pozivu. Idemo dalje, idemo na Pi kanal, dakle, svi vi koji budete želi da slušate još po koji detalj o svemu ovom, ja imam još 1000 pitanja, ali nemamo vremena, dakle, posle 11, moji dragi gosti će biti gosti Pi kanala.